Samo veselo srce kudelju prede, kaže narodna poslovica. I ja sam Vesna i ovo je moja vunena priča. Ja moju vunenu priču mogu da počnem ovako. Moja baka je plela, moja mama plete. Julija, jel pleteš? Moja drugarica iz Rusije. A mogu i ovako. Devojke pre udaje nekada u Srbiji morale su imati miraz ili ruho. U njemu puno vunenih predmeta. Za buduće ukućane tkanica, prekrivač, čilimče, čarape, torbica. Evo devojke koje će da se udaju. No, evo ga stvarni početak. Znači, 2010. godine u jednoj školi na Savskom vencu formirana je radionica za tradicionalne zanate Očuvajmo riznicu. U njoj smo počeli da radimo sa 8 dece u februaru, a završili smo u junu sa grupom od 33 učenika. U njoj smo osmišljavali sadržaj uz pomoć tradicija. Ovo je premijera radionice u Knez Mihajlovoj, gde su učestvovale 3 generacije. Ja kažem, moja baka je plela. Moja mama plete i prenosilac je usmeni prenosilac znanja o tome kako se nekada stvaralo i stvara i danas ponegde u Srbiji čitav proces stvaranja vunenih niti. Jednog dana drugarica je došla na kafu i rekla, ma daj te svoje vunene stvari, spakuj, napiši projekat, idemo u Šangaj. Kažem, ma kakav Šangaj, o čemu pričaš? Daj, prevedi, napiši, šaljemo u Šangaj. I tako su 2 vunena proizvoda otišla na izložbu svetske privrede Šangaj Expo pod nazivom Srpske poslovne mreže. Otišli smo u potragu za strateškim partnerom i za investicijom vrednom između 50 i 100.000 evra u grupi Ekoindustrije. Šta je to tako važno u tom projektu što je zaslužio da se pojavi uopšte u TEDx-u i da ode do Šangaja? Pa ako samo spomenemo ključne reči u projektu, da su u pitanju deca, edukacija, mladi ljudi, osnaživanje žena, preduzetništvo, dodata vrednost, izlazak na tržište, bit će nam jasno. Kad kažem edukacija dece, na prvom mestu da bi mogli da stvorimo nešto novo, moramo se vratiti korenima i tradiciji. Znači, moramo decu naučiti šta je to nematerijalna kulturna baština. Zašto da mislimo o zaštiti čovekove okoline? Zato što se ogromna količina vune baca u Srbiji, zagađuje čovekovu okolinu, a može biti odličan resurs za pokretanje sopstvenog biznisa. Paralelno nekako sa odlaskom projekta u Šangaj, u Srbiji išao jedan drugi projekat na nacionalnom nivou koji se odnosio na sajam starih zanata u okviru Etnografskog muzeja i Ministarstva za trgovinu i usluge. Imala sam tu čast da radim kao organizator tog sajma, proputovala sam Srbijom uzduž i popreko, upoznala mnoge zanate, zanatlije, ali što je bio moj cilj? Ne samo da organizujem sajam, nego da vidim koji su to nedostaci, zašto to zanati koji imaju fantastične proizvode ne mogu se dobro plasirati na tržište. Onda smo zaključili 2 stvari koje su bile ključne. Da je neophodna jedna asocijacija, jedno udruženje koje će okupiti sa jedne strane male preduzetničke zanatske radnje, sa druge strane istraživački centar ili univerzitet i sa treće lokalnu samoupravu ili javni sektor. Znači, da bi sve to povezali, neophodan je protok informacija i networking. Posle godinu dana rada i posle stvaranja jedne ovakve organizacije i ti naši mali zanati uspeli su da dođu na evropsku platformu za klastere koja se zove Cluster Collaboration Platform i ona je podstaknuta okvirnim programom za konkurentnost i inovacije Evropske komisije. Znači, vredi se baviti time. Moram da spomenem, iako nisam planirala dugo o tome da vam pričam, UNESCO-vu konvenciju o zaštiti nematerijalne kulturne baštine. Ona kaže, moraju se postaći znanja, veštine starih zanata, svi prostori gde se oni upražnjavaju, a posebno pojedinci i organizacije
koje prenose znanje i veštine. Zašto zanati? Zašto vam pričamo o zanatima? Zato što daju inspiraciju, ispunjavaju kreativno vaše vreme, daju vam mogućnost da dodate novu vrednost i izvršite impakt, odnosno uticaj. Možete biti internacionalno vidljivi danas u svetu interneta. Tradicionalno je važno, ali dodajte novo da bi bili originalni i možete postati preduzetnik. Nova generacija uvek u performansu, performansu, performansu. I u redizajnu. Ova devojka kaže pletimo zajedno, ali ona je kriva što je ovo sve počelo. Ona je obezbedila prvi fond, bila je maturant škole za tekstil, nije mogla da dobije stipendiju i rekla mama pa što treba da uradimo da budemo jednom prve. Tako je direktor obezbedio novac za vunom, mi smo plele i proizvod je nastao. Jesi isplela nešto, Julija? Pokaži nam. Može. Hvala.